Dobar dan, dragi pčelari, evo nas u pčelinjaku. Nedelja, danas je 11. maj. I pošto sam prvi deo snimio u kući kako se pravi ovo što ću vam danas pokazati, znači u današnjem videu ćemo kompletirati korišćenje esencijalnih ulja, 3 ulja kombinacije koje sam ja napravio, gledajući jednog Amerikanca koji ima sasvim drugačiju kombinaciju. Ja sam ovo napravio i želimo na ovaj način da počnemo da suzbijamo varrovu u svojim košicama. Možda sam ja malo zakasnio sad što se tiče ovoga, ali ovo je urađeno zbog toga što ova pčelina društva su mi izvađene matice iz ovog reda, znači tamo mi se sad formiraju nova društva i mlada matica koja treba da se spare. Žutu košicu ćemo snimiti iduće nedelje, a sad ćemo staviti znači ove tufere koje sam pripremio i ubacit ćemo u ovu košicu da vidimo kako to izgleda. Propratit ćemo da vidimo da li ima tu nekog padanja varove uz neku kontrolu, tako da ćemo sve pripremiti u svakom slučaju da vidimo koliko će biti efikasnost obaranje varove. Ovo neće biti znači glavno sredstvo, ovo je neki 20-30% po mojoj proceni gde ćemo uspeti da malo suzbijemo varovu, ali ipak je bitno i sada krenuti, eto malo me zakačio maj, mislio sam to da krenem u aprilu, ali zbog situacije, kao što sam rekao, nisam uradio pre, ali sad ćemo da stavimo to, znači to je samo preventivno da obaramo tu varovu, znači primjera, ako imamo 200 varova koja će se uduplati sa 100 na 200, ako skidamo 30, znači posto imat ćemo 70 varova za idući mesec puta 2, to će biti 140, znači u suštini do 260 varova smo, da kažemo, smanjili svojim sredstvom i tako treba i da planirate. Znači ovo nije glavno sredstvo, ovo ne obara kompletno svu varovu, ali je drži pod neku razumnu kontrolu koja će možda nama, to je pčelama, odgovarati i mi biti zadovoljni. Pratit ćemo da vidimo kako će se to dešavati. U svakom slučaju, u nastavku videa vidjet ćemo praktičnu primjenu, pa će vas prokomentarisati i pitam i vas normalno da li ste vi koristili, koja su vaše iskustva, kada ste koristili i da li imate neka iskustva što se tiče ovoga, pozitivna, negativna, nije bitno, pa napišite u komentarima na kraju ovog videa. Pa idemo sada da snimimo kako izgleda i jedno pčelino društvo koje smo izvadili, znači maticu na 2 rama, da vidimo koliko se razvijalo, ubacili su ja tu i neke satne osnove dok je bila uljana repica. Čisto ćemo pregledati društvo i vidjet ćemo primjenu kako se stavlja u košicama. Ajmo pa da pogledamo video. Evo nas u kućnim uslovima, nismo uzeli da snimimo napolje ovaj video. Ovo će biti video edukativan što se tiče borbe protiv varove. Namestit ću pripravak koristeći 3 esencijalna ulja koje ćemo koristiti za obaranje varove. Sredstava koje ćemo koristiti u ovom videu, to je jedno pakovanje tufera, ovo je obično što možda kupite bilo gde. Znači uzet ćemo jednu teglu i 3 esencijalna ulja, pa ako ostanete u videu do kraja vidjet ćete koja su to ulja koja ćemo koristiti u ovom tretmanu. Sad ćemo pokazati koja sam ja uzeo kao reper, to je limunska trava i peppermint, znači mint, to sam uzeo 2 eterična ulja koja ćemo pomešati, oni su kapaciteta 10 ml i naručio sam, znači, čajevac, uzet ćemo jedno eterično ulje koje ćemo normalno otvoriti. Evo, skinuli smo kapaljku, malo teže ide, znači to ćemo izlučiti normalno, jako lepo miriše. Ja opet tvrdim i mislim da sam u pravu što se tiče varove, svaki miris koji nije miris pčela, da u suštini obara varovu, samo pitanje je koliki je taj procenat i mislim da tu sam ključ i najveći. Ovo je limunska trava, evo sljedeći. I njega ćemo ovdje izručiti. Dušo ne treba da zatvorim. I sada ćemo uzeti, znači, čajevac. On je malo veći, znači od 100, znači njega ćemo morati da prespijamo. Samo da ispezam pipetu. Pošto nisam našao kod nas veće pakovanje ulja, ovih koje sam ja zamislio, sad ćemo samo presuti ovdje, ako slučajno prospemo, da
osnovnu teglu, evo, to je 10 ml i stavit ćemo u teglu. Znači ovo nam je priperak, sad smo to da kažemo sve malo izmešali. U suštini dodajte jedan po jedan, možda sam ja malo sada preterao. Eto, vidjeli ste, namestili smo sad jedan pripravak, ovdje ima, nisam izbio koliko ima tačno ovih tufera, ali u suštini možete uraditi sad, pošto imam ovo od 100 ml, mogu se izručiti svih ovih 100 ml unutra, baš da vidimo. Možda ćete i uraditi sad, da kažemo, tu varijantu, izručit ću svih ovih 100 ml, da namestim malo više, neka bude ovog drvo čajaca više, pošto je ispalo kao malo, a nije skup, poenta znači da nema nikakvu tečnost da ostane, znači trebamo još da dodamo tufere. Svaka primjena bilo kojih sredstava koja koristite, pogotovo ako su organska, jer su jako dobra i za vas, i za borbu protiv varroa koja treba da krene, da kažem, ja mislim čak i već u aprilu, što ljudi koriste organska, da kažemo, sredstva, da koriste mnoge, da ne nabrajamo sve i da ne reklamiramo, ali u suštini ovo mislim da je sasvim okej, gde ćemo imati primjenu. Evo ovo je znači zajednica, prebačena matica na 2 rama, pa ćemo sada pogledamo da vidimo šta se ovde izdešavalo što se tiče same matice. Evo ovdje imamo unosa, znači ovdje imamo unosa meda, ovdje je možda i stari, ali ovo ovdje je sve novi med, novi nektar. Sad ćemo čisto da pogledamo da vidimo koliko se razvila matica i šta je uradila. Stara matica, znači iznešena iz zajednice u prvom redu, ovo je znači drugi red. Evo vidite, tu imamo malo legla, znači proširila se, sad ćemo da vidimo da li je ona nastavila svoj rad kao što je imala. Evo ovdje je znači izlazeće leglo, ali ja mislim da se ovo i očigledno malo i smrznulo, nije izašlo sve zbog fonda pčela, bile su hladne, da kažemo, i noći kada sam to i uradio, znači, ali ona je nastavila svoj rad da zanosi. Znači, ako pogledamo gubitak u ovoj zajednici, znači ovo sve što je zatvoreno, to nije izašlo, to je mali broj, da kažemo, pčela koji je ostao, nije zaleženo dole niže, ali zato, evo, vidite ovdje isto što je urađeno i koliko je zalegla, znači isto imamo gubitak, znači zahlađenja legla koja je ostalo ovde. Evo, mada ovde pčela izlazi živa, možda će to i biti, da kažem, ok, evo vidim i ova je živa ovde, znači nije to zahlađeno leglo, izaći će ovo sve, krenula je ponovo da zanosi matica. Znači imamo jedan, da kažemo, dobar ram i s onim prvim. Evo ovo je sad na osnovu koju sam ubacio, doduše da kažem na kraj uljane repice, evo vidite dokle je izvukla, znači da ona izvlači to i dalje, vidim da je ovde svetlije, ovaj donji deo je svetliji, nije izvučen skroz do kraja. Evo izvučeno i ovde, sve je zaleženo normalno od strane matice, vidite i nije izvučeno kompletno sve. Sada malo je i problematično, nisu imale unos s polja, nisu imali taj input koji im je govorio, znači da mogu to da urade, da izvuku satnu osnovu, ali i okej. Doduše ja tu imam 2 satne osnove što sam ja stavio sa strane, znači pored legla, evo i ovde izvučeno i ovo je sve zaleženo. Vidi se da je satna osnova, ova strana je skoro 95% izvučena i to je to. Znači sa ovim, znači ovdje imamo 2 rama. 2 rama satne osnove smo ubacili, ovdje su 2 stara koja smo isto odradili. Sada vidimo zalihe hrane i da li i ovdje imamo leglo do duše, ovdje imamo i polena i izlazeće leglo. Znači ovdje je zalihe hrane i ovdje imamo tutorsko leglo, moguće da sam taj ram isto izvadio sa leglom, to je izvadio sa leglom da je popunio matici
brojno stanje što se tiče brojnosti pčela. Znači vidjeli smo, ako pogledamo sad izlazeće leglo, 2 rama puna, nisu puna, ajde kažemo, i ovo kad saberemo sve ukupno nek imamo 3 rama legla, gde ona krenula sa 2, pored svih ovih nedaće koje su se izdešavale, što tiče osadnjih hladnoće. Jutro će kod mene bilo 10 stepeni za maj mesec, što je prosto neverovatno, tako da bude hladno, ali dobro. Pogledali smo zajednicu, što je najvažnija stvar, i sada ćemo raditi ovo zašto smo uzeli da snimimo danas video. Nisam video u početku, znači treba će vam jedna pinceta ili makaze za hvatanje ovih tufera. Znači tuferi su se dosta natopili, kažem koliko smo kad smo ih napravili. Možete to i pincetom, šta imate, ja imam ovo. Znači uzet ćemo i ovde, jako lepo miriši, vi to ne možete da osetite. Znači stavimo ovo, evo, ovako. I to je sasvim dovoljno, znači, za obaranje varove. Stavili smo ovde ovaj jedan, što bi se reklo, tufer, više nije ni potrebno. Rekli smo, ovo nije krajnja, da kažemo, solucija i krajnji udarac. Ovo je samo privremeno, da vidimo da li to ima efekte na varovu. Ovo, znači, preporučujem da stavljate u društvo gde je matica sparena ili stara matica i na taj način krećemo u borbu protiv varove. Trebalo bi, znači, da uradimo jednom mesečno, što je moja preporuka, znači sad ovo se stavi u maju, ostavit ću da odstoji, vidjet ćemo kako će se to ponašati kroz vreme, koliko će, znači idući vikend ćemo uraditi proveru da li i dalje miriši ili ne i vidjet ćemo kako će se ponašati što se tiče. Pripremio sam podlogu, naulio sam je dobro i nju ćemo staviti sad ispod, da vidimo koliko će biti padova. Nisam možda uradio pripremu da sam video koliko ima redovnog padova varove, ali u suštini imat ćemo i sad neki reper. Možda ćemo navi nešto i odneti, ali ne vjerujem da će ići oni sad po ovom ulju. Tako da imat ćemo čist reper da vidimo da li imamo neko opadanje varove u roku, da kažemo 7 dana, to je 6 dana kad budem ja ponovno dođem za vikend. Ovo će sigurno dejstvovati pitanje samo vremena kako šta. Preporučujem da to stavite u sva društva uglavnom, da ne bi došlo do grabeži, mada mislim da ovo nije timol, sasvim drugačije miriši, znači ne bi trebalo da bude problema, ali o tom potom vidjet ćemo kako će se, da kažemo, dešavati dalje u ovom društvu i da kažemo dalje društvu. Znači u suštini videli ste sve, zatvorit ćemo, znači, zajednicu kao što smo radili i do sada. Eto, videli ste kako sam uradio sve, kažem, napominem, ovo učinite u svim društvima da ne bi došlo možda do grabeži, pošto ne znam, ja ovo prvi put radim što tiče tih esencijalnih ulja, ali mislim da neće biti problem, kažem, ne miriši kod timol da izaziva pčele i da će ih izbaciti. Ovo sam uradio preventivno, nikad to nisam radio u maju ili u aprilu, baš zbog toga što imali smo jako velikih padova u Srbiji i želim da uradim neku preventivu bilo kakvu što se tiče varove. Ovo je, znači, jedan postupak koji opet napominjem, nije glavni adut, znači da ćete obarati varovu, ali ćete držati u nekim 30%, da kažemo, postotnim, da kažemo, kontrolom, gde ćete vi uspeti da oborite nešto varove. Potrudite se da ispratite ovo što sam rekao, bar jednom mesečno, dok ne dođe onaj glavni udarni moment, ono kad počnemo da radimo svi u avgustu. Mislim da ovo neće štetiti ništa pčelama, bit će dobro i same pčele će, da kažemo, biti malo oslobođene varove i neće biti, da kažemo, štetnosti. Znači imam zatvoreno leglo, znači imam prisutnost varove sigurno u tim ćelijama, pošto sam preneo ramove u ovu košicu sa zatvorenim leglom, znači ima nešto, u početku proleće koliko god da ima, preneo sam, oslobodio sam i onu zajednicu od varove, znači imam i ovde i na ovaj način ću pokušati, znači, da je malo iskontrolišem. Napišite vaše iskustva, da li vam se to sviđa, da li vam se ne sviđa, da li ste uspeli nešto da dobijete sa tim ili dalje tretirate sa ovim poveden. Jednim mojim dobrim prijateljem, Jovanom Ličaninom, on je u početku sada i već je krenuo da radi sa tim, on radi sa ovim skupljim preparatima, ali u suštini njemu se pokazao kao jako dobro i pokazao se kao delotvorno na pčele, koristeći raznorazne druge isto dodatke koje god želite. Nešto na organskoj bazi, ovo sve na organskoj bazi, što i preporučujem da probate, nije štetno, čak i za pčelara, niti za pčele,
i da vidimo što se tiče samog rezultata i na jesen, to je na proleće, da nam što više prezime. Znači, povod je veliki gubici pčelinjih zajednica. Da li se zna tačan razlog, ja sam naveo u mojim prethodnim videima, to je prethodnom videu, sam najavio po moje proceni šta je, ali opet borba protiv varroa mora bude stalna, konstantna, znači i ja sad to hoću da promenim kod sebe, tako da preporučujem svima da i vi promenite ako niste probali. Družimo se i dalje, kažem, sledeće nedelje snimamo žutu košicu da vidimo maticu koja je dobijena iz prirodnog matičnjaka, kako je zanela, da se sparila, da li imamo legla, nemamo legla, ne znam, stvarno ne prilazim pčelinjim društvima, pogotovo gde su mlade matice. Za sledeći vikend imam snimanje žute košnice, a pratit ćemo ovu košnicu sa esencijalnim uljama i toplo preporučujem da uradite. Ovde imam, nisam rekao, znači ovde imam sigurno pa jedno 40 ovih tufera, možda da li fali, nisam brojao, ali od toga znači sam namestio od 10 esencijalnih ulja mililitra, znači 10 mililitra jednog, 10 mililitra drugog i 100 mililitra sam donao ono drvo čajevac. Kad saberem sve te cifre, on dođe negde oko 15 evra, ispod 2000 dinara, 1500 dinara. I za 1500 dinara imaću da uradim 45, mislim da ću imati 45 košnica da uradim za ovo, znači bez otrova, bez ikakvih, da kažemo, problema za pčeli i za mene, tako da mislim to da nije skupo, to me red veličine 1 kg bagrama ko prodaje na malo kao što sam ja, ili možda 2 kg ko prodaje malo jeftinije od 1000 dinara. Mislim da to nije puno, svaka košnica može da vam da toliko, da dobije neku vrstu zaštite, probajte ovo, javite se putem komentara, družit ćemo se i dalje, pa ćemo ispratiti i ovu košnicu i vidjet ćemo kako se ponašaju pčelinja društva. Svako dobro i pozdrav!